Pune 23 godine čekali su odgovor na to pitanje. Kako tako možeš da odeš od sopstvene porodice, od rođene dece? Pitala je svojevremeno Linda Isaler, Richardova supruga. Njih dvoje živeli su u Indianapolisu i delovali su kao srećan par. Bio je spontan, ali i mangup. Stalno je nešto muljao sa svima i bio je uspešan. Baš smo se dobro zabavljali, kaže Linda. I njihov materijalni status bio je dobar. Velika kuća, stalni prihodi, egzotična putovanja. I onda, 11 godina nakon venčanja, Richard nestaje. Pozvao me na posao i rekao mi da mu nije dobro i da ide u bolnicu. Predložila sam da sačeka ako može pa da idemo zajedno, a on mi je rekao da nema vremena za to, priča Linda. I od tog trenutka njenom mužu gubi se svaki trag. Zvala je, kaže, sve bolnice u okrugu, ali on kao da je u zemlju propao. Nije poneo ništa od svojih stvari, čak ni odeću, a bilo je hladno. Ni kaput nije poneo, ani pasoš. U to vrijeme stari sin Matthew imao 9, a Doug 6 godina, priča dalje Linda. Na kraju Linda zaključila da će Richard sigurno se pojaviti u nekom trenutku, a onda je policija pronašla i njegova kola napuštena na parkingu aerodroma, ali podaci o putnicima nisu pokazivali da je igde otputovao. Tog leta su Matthew i Doug na rođendane dobili čestitke od oca i svako po $50. Možda ćemo se nekada i vidjeti, kladim se da vas tada neću ni prepoznati. Toliko će vremena proći, čuvajte majku. Pozdravo tate, pisalo je. Onda se na leto 2015. godine Linda javila na telefon. Zvao ju je detektiv, Anthony Cardillo, sa pitanjem da li poznaje izvesnog Richarda Hoglanda. Da, to je moj bivši muž, rekla je Linda. A šta se desilo sa njim? Ispostavilo se da je Richard preuzeo identitet u ime Terija Simansija, ribara koji je poginuo 1991. godine, kada je Richard pobjegao od kuće, iznajmio je sobu u kući poginulog ribara kako bi ukrao sva potrebna dokumenta, tako je na kraju izvadio i ličnu kartu i vozačku dozvolu, sve na ime mrtvog ribara. Tamo na Floridi se i ponovo oženio ženom po imenu Mary, sa kojim je dobio dete, a onda u igru ulazi i porodica ribara. Naime, njegovi nećaci su za školski projekat istraživali porodično stablo i tako nabasali na podatke da im je ujak i dalje živ i oženjen na Floridi. Odmah su sve javili policiji koja je dalje preuzela slučaj. Detektiv Anthony Cardillo pozvao ga je na razgovor, a Richard ga je uveravao da je on Terry, sve dok mu Anthony nije pokazao smrtovnicu pokojnog ribara. Tada je priznao da je u stvari on Richard Hoglant. Mary i njegovi sinovi bili su u šoku. 20 godina braka ispostavilo se kao laž. A detektiva je naročito interesovalo zašto je tako nestao i napustio prvu ženu. Njegovo objašnjenje bilo je prosto porodični problemi. Dok sam detektiv veruje da se Richard, sklon kriminalnim radnjama, upleo u nešto iz čega nije umeo da izađe. Richard je optužen za krađu identiteta i prevaru. Iako je tvrdio da je nevin, trenutno čeka presudu o kazni. A vi ne zaboravite da se prijavite na reality kanal. Hvala na pažnji.